Zdravo, dragi moji. Spremio sam još jedno novo čitanje za vas. Za vama, vaš Divi Merlin, sa YouTube kanala Kodovi duše, sa Instagram stranice Kodovi duše. Kao što sam rekao, spremio sam novo čitanje za vas sa jednom veoma zanimljivom temom. Najpre ću kao i uvijek da vam se zahvalim na sjajnom feedbacku, na pregrštu komentara i ljubavi koju ste poslali. Hvala vam. Zaista je osjećam duboko u svom srcu i zaista sam zahvalan za svakog od vas ponaosob i mnogo, mnogo mi je drago što vam ovakva čitanja služe i što dobijate ono što je vama potrebno. A sada, hajde da vidimo, da otkrijemo koja je to danas tema. Siguran sam da mnogi od vas imaju svoje strahove, tako da današnja tema nam i jeste strah. Ali to će biti jedno čitanje koje se zove Razgovor sa mojim najvećim strahom, i kroz ovo čitanje ćemo se suočiti sa pet pitanja koja sam ja ovdje spremio na tu temu. Prvo ćemo imati kartu koja predstavlja tvoj najveći strah, a onda imamo zašto je ovo tvoj najveći strah, kako te ovaj strah sputava, čemu te ovaj strah uči, i kako možeš da se suočiš sa njim. Znači, to su neke od pitanja koje ćemo sada proći, odnosno neka od pitanja ovog razgovora sa našim najvećim strahom, gdje ćemo mi pokušati da dokučimo i da jednostavno ga bolje upoznamo, sprijateljimo se sa njim i damo mu šansu da i on bude naš prijatelj. Čisto da shvatimo šta je tu u korenu, i zašto je on toliko nama bitan i kako možemo da ga okrenemo u svoju korist, odnosno kako možemo međusobno da budemo korisni jedno drugome. Ovo čitanje ćemo raditi kao i uvek u tri grupe. Ja sam vam ovdje spremio tri stvarčice koje možete da izaberete. Prva grupa je ovo predivno pero, sovino pero, jedan meni jako drag poklon od moje prijateljice. Ja inače mnogo volim sove, a ovo njihovo pero je tako divno i elegantno. Znači, ovo će biti prva grupa. Vi vidite šta vas intuitivno najviše privlači. Za drugu grupu imamo ovo predivno slonče, odnosno indijsko božanstvo Ganešu, pozlaćenog, predivnog. Isto jedan jako divan poklon meni, koji ja jako volim. Ako vas privlači slonče, vi ste onda druga grupa. I treća grupa je, naravno, sovica. Ovo predivna sovica. Ovo je poklon koji sam ja kupio sam sebi. Jer moramo nekad i sebi da kupimo poklone. Treća grupa je sovica. Znači, imamo pero, imamo slonče i imamo sovicu. Tako da, vi razmislite koje ćete od ova tri izabrati. A mi ćemo krenuti sa prvom grupom. Rekli smo da je to ovo predivno, predivno sovino pero. Neka to bude prva grupa. Pa hajde da vidimo u prvoj grupi koja je to karta koja predstavlja tvoj najveći strah. Ovdje imamo obrnutu kartu ljubav. Jako interesantno. Znači, tvoj strah je očigledno vezan za partnerstvo. Znači, za emocionalno partnerstvo, za bilo kakvu vrstu partnerstva, kontakta, veza. Negdje se tu izgubila nit u kojoj ti svesno stvaraš odnose i više se povlačiš u sebe iz tog razloga što si vjerovatno u prošlosti imao ili imala iskustvo da budeš povređena. Šta mi je ovdje još interesantno? Ovdje se govori dosta kod karte ljubavnika, ja volim da je tumačim i kao ljubav prema sebi. Dakle, tvoj veliki strah jeste ako daješ ljubav sebi, da li ćeš onda imati dovoljno ljubavi da daš i nekome drugom. Što je zapravo veliki paradoks jer odatle potiče sva ljubav. Ali to je definitivno neko tvoje usvojeno uverenje. Moguće je da si u svom iskustvu svedočio ili svedočila
jako destruktivnim partnerskim odnosima, emotivnim odnosima, partnerstvima, čak i poslovnim odnosima, gde su ljudi više bili koristoljubivi, gde su ljudi koristili jedni druge, gde nije bilo tu nekog međusobne kokreacije, gde ljudi biraju da zajedno imaju iskustvo zarad svog rasta, već je tu su više one niže vibracije, hajde da vidim kako ja mogu nekome da podmetnem nogu, kako ja mogu nekoga da zeznem, što bismo rekli, a da više imam ja koristi nego ta osoba. Znači, kao što smo rekli, tvoj najveći strah jeste zapravo vezan za to partnerstvo. Možda strah da će te neko iskoristiti, strah da te neće dovoljno razumeti, strah da će nekoga uplašiti tvoje dubine, tvoja vezanost, strah da ćeš oterati nekoga samim tim što si to što jesi. Eto, to je tvoj najveći strah. Sada hajde da vidimo zašto je ovo tvoj najveći strah. Ovdje smo već naveli neke od stvari zbog čega može to biti prisutno u tom polju, ali hajde da vidimo šta karte kažu na tu temu. Zašto je ovo tvoj strah? Da vidiš, imamo dve jako interesantne karte. Imamo ovu kartu koja je Kreatrix iz Dreamkeepers Tarota. Ona je zapravo mag, magioničar. U ovom špilu se zove Kreatrix. Znači, otelotvorenje moći, otelotvorenje manifestacije svega što poželiš. Znači, to je jedna magična osoba koja vrlo jasno i koncizno zna što želi. A onda imamo pored nje jednu peticu pentakla. I pazi sada, zašto je to tvoj strah? Znači, u tebi postoji želja da, znači, kreiraš zaista takvo partnerstvo, da zaista daješ sve od sebe, da zaista premostiš taj neki most između tebe i između osobe sa kojom želiš da kreiraš kontakt, da kreiraš vezu, da kreiraš partnerstvo. Ali ovdje imamo jednu peticu pentakla. Petica pentakla nam je jedna karta koja često govori o tom mentalitetu nestašice, oskudacije, scarcity mindset, što bi rekli na engleskom. Ako pogledaš, znači ove dve su karte odjednom u jako velikom konfliktu. Znači, ti imaš ovdje beskrajnu mogućnost za stvaranje obilja, beskonačan potencijal, a ovdje imaš um koji razmišlja kako ne može ništa da stvori, kako nema dovoljno ničega. I negde se zapravo to i potvrđuje kroz ovu kartu, jer ovdje imamo crno i belo, ovdje imamo dva polariteta, dve suprotnosti. Okrenuta je naopako, znači da te dve suprotnosti nikako ne uspevaju da se, da se spoje u jednu celinu i da odatle daju jasan ishod. Znači, ovdje smo rekli da imamo te dve karte koje su u konfliktu. Naučići su nam element zemlje, znači može se desiti da ste u neku ruku jako nesigurni po pitanju toga šta vi zaista želite da doprinesete u tom odnosu. Opet se vraćamo na to, sve je u nama, znači ako najpre želite da imate plodan odnos, plodno tlo, da imate zaista kapacitete da to iznesete, prvo stvarate to unutra u sebi. I ne možete sa ovim mindsetom nestašice i oskudacije da stvarate magiju, da stvarate beskonačno obilje. Zapravo možete, ali bit će kratkog daha, vrlo brzo će nestati jer nema dobru podlogu i dobru bazu. Znači, taj strah, kao što smo rekli, javlja se baš zbog ovog unutrašnjeg konflikta. Negde bih ovdje pozvao da prosto napišete stvari koje su, da stavite listu šta vi možete, zašto vi možete, koliko ste vi moćni, koliko ste možda do sada stvari postigli i zašto mislite da tako ne možete. Znači, uvek na ovaj beskonačan potencijal mi imamo vrlo često u ovoj fizičkoj dimenziji uverenje koje nas ograničava u tome. Znači, možda biste preko tog spiska uspjeli da dođete do zaključka zašto imate ovakva uverenja. Znači, prvo da ih identifikujete koja su to uverenja da biste mogli da radite na njima i da ih menjate.
Ok, tu smo videli delimično zašto je ovo tvoj najveći strah. I sad da vidimo kako tebe ovaj strah sputava. Pa da. Kaže, overthinking spoils the magic. Šta to znači? To znači preterano razmišljanje gasi magiju. Znači sputava magiju. I ovdje je vrlo jasna stvar. Znači, vi se zbog tog mentaliteta nestašice često vrtite u tim mislima koje vama ne služe. I onda narušavate upravo ovu magiju. Znači, upravo narušavate ovu magiju i ne dajte joj da doživi svoj potpuni potencijal, da raste, možda čak i strah da budete viđeni sa tom vašom magijom. I onda razmišljate beskreno, razmišljate, vrtite se kao onaj hrčak u onom točku i nalazite izgovore, pa da, naravno, neću ovo zbog toga, ne, zašto bih ja ulazio ili ulazila u tu vezu, u taj odnos, nemam ja što da dam, bolje mi je ovako, ako uđem u taj odnos moram da se trudim, imam odgovornost, bolje mi je ovako da nemam odgovornost, znači imamo pregršt nekih neslužećih misli i pregršt tih porukica iznutra koje nam dolaze. I sada to nije ništa novo, to ima svako ljudsko biće. Ne postoji na planeti Zemlji osoba koja to nema. Međutim, ovdje je stvar osvješćivanja toga. Znači, kada dođe taj moment, kada dođu te misli, onda je bitno da se prosto da stanete i da dišete i da budete svesni tih misli. Na taj način, kao da stavljate branu i ne dozvoljavate, ok, dovde možeš, dalje ne, ovo je moje polje i ne dam da ulaziš unutra. Znači, zaustaviš se, staviš znak stop i onda razmišljaš, u tom nekom međuprostoru koji stvoriš između tih misli i sebe, onda kažeš, ok, da li ovo meni služi ili ne. I odatle počinješ, znači, odatle počinješ da jasno sagledavaš da li tebi nešto služi ili ne. To smo rekli za ono ograničavajuće uverenja, znači isto tako možete uraditi. Vrlo slična metoda. Svodi se na to da zapravo ne narušavate tu vašu magiju i da se ne identifikujete sa tim mislima. Kao što sam rekao, svako ima te misli, ali nema svako hrabrosti da sagleda šta je iza njih, da ne upadne u taj roj vrtlog, nego da jednostavno stane i mirno i sagleda i kaže ok, šta ti želiš od mene? Ili da jednostavno kaže nemaš mesta ovdje. Ne želim te ovdje, ne pripadaš više ovdje. Eto, to je bilo, to je način na koji vas strah sputava. Hajde da vidimo čemu te ovaj strah uči. Da vidimo čemu te ovaj strah uči. Pa da. Imamo jednu predivnu kartu, evo vidite, malo osmotrite kartu, kaže The Breeding Rose, ruža koja diše. The Breeding Rose. Šta nam ta karta govori? O isceljenju srca. Znači, nepogrešive karte, isceljenje srca, ljubavnici, obrnuti naopako. Ovaj te strah uči isceljenju tvog srca, prihvatanju sopstvenih emocija, povezanosti sa njima i učite da je u redu da pustiš emociju neku tegobnu koju si imao ili imala u svom iskustvu. Da je pustiš da se rastvori, da polako iščezava i da nestane. Nekad se mi držimo često za te misli i ne damo im da odu, nego su one deo nas i navikli smo da budemo s njima i ono, najbitnije pitanje je ko smo mi ako njih više nema, jer smo navikli da ceo život gradimo oko njih. Dakle, ovdje se definitivno kroz ovaj strah dešava jedno tvoje isceljenje. Kako će se to isceljenje desiti? Tako što prihvatiš taj strah. Ako večito bežiš od njega, on će te uvek stići. Ne možeš da očekuješ da bežiš od njega, a da se on zaustavi. On nikad neće da se zaustavi, on ide za tobom. Sve dok jednog dana se ti ne umoriš i pustiš ga da uradi svoje. Međutim, ovdje ne govorimo o trci,
Ne govorimo o tome da ti juriš i da žuriš. Govorimo o tome da polako dišeš kroz taj strah i da ga prihvataš. Da polako prihvataš sve što je u tvom srcu. Da se povezuješ sa tim. Da dozvoliš da bude tu. Znači, tu su ove emocije, tu je strah, tu je anksioznost, tu je nelagoda, tu je sve što je jako teško zapravo iskusiti, što telu možda i ne prija, ali diši kroz to. Ništa na ovom svijetu nije večno, sve prolazi, pa prolazi i te emocije koliko god da naš um stvara iluziju da se nikada neće završiti. Znači, ovdje imamo tu osobu koja je naga, koja je ovako sa jednom tom ružom u centru grudi, u plućima, u srcu. Pluća i jesu mjesto gdje je često nakupljena i nagomilana velika količina tuge, tako da bukvalno ukoliko nešto postoji takva emocija, kao što sam rekao kod vas, pustite je neka, dajte joj, ona hoće da, emocija je energija, ona samo hoće da prođe i da iščezne i da polako gubi intenzitet, a vi joj ne dozvoljavate, pustite je. Kako dišete kroz nju, ona gubi intenzitet i odlazi. To ne znači da neće dolaziti ponovo, ali mora prvo da ode da bi ponovo došlo. To je znači jedna lekcija koju vas ovaj strah uči. I imamo sada na kraju kako možeš da se suočiš sa ovim strahom. Pa hajde da vidimo kako možeš da se suočiš sa strahom. Pa evo da, karta vrlo jasno kaže it's up to you, znači do tebe je. Do tebe je da li ćeš ti ova krila ovako da raširiš ili ćeš da ih koristiš kao štit i da ne vidiš dalje od njih. Do tebe je da li će ta krila zaista doživjeti puni sjaj, punu ekspanziju i zaista se onako raširiti cijelim prečnikom da mogu, da mogu drugi ljudi da vide zaista koliko su tvoja krila lepa i šta sve mogu da pruže. To je jedan od načina da se suočiš. Znači, kada u momentima kada si navikao ili navikla da se skupljaš, da se širiš. Znači, upravo da radiš ono suprotno od toga što si navikla. To radiš disanje. Ok, dišem, proširim se malo da vidim kako to izgleda. Super, ovo je dobro, nije loše, idemo dalje. Idemo za još stepen i tako, širiš krila dok prosto to ne postane prirodni impuls i dok ne prihvatiš ta svoja krila kao potpuno normalan deo tebe. Imamo još jednu kartu koja govori o elementu vode, opet emocija i o kreaciji, ali ono što mi je zanimljivo, želim da skrenem pažnju, ovdje imamo jednu baku koja je tako u vodi do pojasa i oko nje su golubice, bele golubice, sloboda na mjesečini, pun mjesec. Šta sam ovdje htio zapravo da vam kažem i kako možeš da se suočiš sa strahom, šta nam ova karta govori? Pa pusti sebe da, pusti sebe na miru, pusti sebe da osjetiš svoju slobodu. Znači, čak i ako si potonuo ili potonula do kraja, do pola, do pojasa u tim emocijama i u toj vodi, to ne znači da ne možeš da isplivaš iz nje i ne znači da ne možeš da budeš u miru sa tim. Znači, opet se vraćamo na to prihvatanje. Prihvatanje onoga što jesi, prihvatanje svih tih emocija, prihvatanje trenutnog stanja, jer ne možemo da menjamo nešto ako nismo svjesni tog trenutnog stanja, ako ga ne prihvatimo i damo šansu da se dalje razvija, da izgubi na intenzitetu ili pak da dobije pre nego što izgubi. Ova baka mi je, nešto mi dolazi da vam kažem da možda imate neki strah da ostarite sami. Znači da ostarite sami i da vas možda neko osuđuje zbog toga. I sada je jako bitno da vi sami odlučite da li vas to u neku ruku ograničava ili ne, da li je vama to bitno. Da li vam je bitno da živite kvalitetan i dobar odnos ili vam je bitno da samo budete neki, sa nekim radi reda kako bi ljudi rekli hej, ova osoba ima nekog, mora da je srećna, a da vi zaista ne budete srećni unutra. Tako da razmislite malo o tome. Veoma interesantno. Ovo je bila prva grupa. Ja se zaista nadam da ste vi dobili
odgovore koji su vama bili potrebni i da ste uživali u ovom čitanju. Meni je stvarno ovo bilo predivno. A mi sada nastavljamo na grupu broj 2. I ovdje smo rekli za grupu broj 2 da imamo ovog predivnog slona, odnosno Ganešu, koji je pozlaćen. Ako ste izabrali ovog slona, onda ste vi grupa broj 2. Hajde sada da polako krenemo. Spremite se da vidimo koja karta predstavlja tvoj najveći strah. Tvoj najveći strah, hajde da vidimo. Tvoj najveći strah je devetka štapova. Pobeže karte. Devetka štapova. Ovdje imamo jednu osobu koja je maltene stigla do cilja i onako potrebno je samo još da preskoči tu jednu prepreku i da bi ispunila svoj cilj. Šta to znači? Vaš strah ovdje jeste da vi neke ciljeve koje ste počeli, neke mogućnosti koje imate, vi se plašite da niste iskoristili do kraja ili da nećete moći da iznesete do kraja. Znači, plašite se da nemate dovoljno tog kreativnog kapaciteta da iznesete bilo šta u svom životu. Da li je to kreiranje nečega na poslovnom nivou, da li je to kreiranje porodice, da li je to kreiranje partnerstva, da li je to kreiranje ne znam, bilo čega. Odnosi se na kreaciju, pošto imamo štapove, oni su kreativna seksualna energija. Znači da se negde plašite toga. Ako pogledate malo bolje ovu devojku, ne znam sada koliko se vidi ovdje njen lik, ona ima tako malo nadmen pogled, znači onako kao da gleda sa visine nekoga. Znači, kao da gleda sa visine. I ovdje postoji još jedan strah, a to je da kada ostvarite neki cilj, kada uspete u nečemu, strah vas je da vas ljudi neće, da će ljudi promeniti stav prema vama, da će vas ljudi gledati drugačijim očima i da više imate utisak da ako nečemu uspete, da ako ste nešto postigli, ako imate više novca, ako imate više stvari koje ste ispunili u svom životu, da će možda neka stara prijateljstva i neki stari odnosi stagnirati i da će se ti ljudi promeniti prema vama. Stvar je u tome da sve teče i da ništa nije konstanta i da naravno nekada se odnosi promene, nekada ljudi odlaze i dolaze i tu je stvar shvatanja toga da ni to nije večno i da je i to izbor kao i sve drugo. Znači, nije vaša odgovornost. Nije vaša odgovornost kako će vas neko da vidi. Vaša odgovornost je da kreirate svoj život onako kako vama prija. Hajde da vidimo zašto je ovo tvoj najveći strah. Samo da vidimo gdje su kartice. Evo su. Zašto je ovo tvoj najveći strah? Oh. Idemo prvo. Imamo dvije karte. Imamo kralja štapova i imamo sedmicu mačeva. Kralj štapova. Kralj štapova, rekli smo, štapovi seksualno kreativne energije. Vi ste osoba koja je navikla da zaista osvoji svaki vrh na koji želi da se popne. Znači da ostvari svaki cilj, da uspe u svemu što je naumila. I to vam nikada do sada nije predstavljalo problem. Nailazili ste na osobe, sedmica mačeva, veoma interesantna karta. Nailazili ste na osobe, možda u kolektivima u kojima ste radili, na osobe koje spletkare, koje podmeću nogu, koje vole da cinkare, osobe koje vole da nešto ukradu. Ima čak i toga. Znači, osobe koje rade iza leđa, koje nisu onako iskrene i sa dobrom namerom, nego će možda prikazivati dobru nameru, a iza kulisa rade svašta, pokušavajući da vas spuste na dno, da vas sputaju, da vam podmetnu nogu, da vi padnete, a da oni na neki način uspiju. To vam se dešavalo više puta u prošlosti. Rekao bih da ova karta bukvalno potencijal vaš, da vi kao kralj, kralj je muški princip, znači uzemljeno,
koristite kapacitete kreativne koje imate, to zaista imate u sebi, ali ovo iskustvo, ovo stoji negde u pozadini, ovo stoji negde u podsvesti. Ovo je možda čak i neka ženska osoba koja vam je nešto učinila loše i koja jednostavno je ostavila dubok emotivni trag u vašem polju po pitanju ove situacije, po pitanju vašeg uspeha. Ma, ono što mi sada još dolazi, moguće da je to čak neka bliska osoba, neka žena s kojom ste se družili, prijateljica dugogodišnja, možda čak i od detinjstva, i ona ovdje nosi masku. Znači, neko ko se dugo, dugo pretvarao da je vama drag i onda odjednom samo vam je pokazala svoje pravo lice, maska je spala i vi ste se jako i duboko razočarali u tu osobu. I ovdje vidimo kako ona nosi mačeve, znači vi ste navikli da nosite te mačeve sa sobom. I kad god ponovo želite da nešto uspete, da nešto kreirate, vi kao da osjetite teret držanja tih mačeva, odnosno te izdaje u sebi. I kao da ne uspevate da spustite to. Kao, mislim, ne možete ni da spustite zato što to nije u fizičkom formatu, nego više mentalno. Eto, to je vaš strah. Znači, ta žena, ta osoba, ta nekadašnja, verovatno, prijateljica je zapravo utiče na vas da vi sa oprezom idete ka uspehu, jer mislite da će vas neko gledati drugačijim očima. E sada imamo kako te ovaj strah sputava. Hajde da vidimo to. Kako tebe ovaj strah sputava? Cool. Jako interesantno. Pazi sad. Kada nešto kreiraš, kada nešto želiš da stvoriš, stvara se taj momentum, znači energija usmerena, fokusirana i ona kreće da raste, da raste, da se širi i tu se stvara potencijal da ti kreiraš nešto novo. Da bi to uradio, ti možda daš dozvolu energetsku i da kažeš da, ja želim to. Ovdje imamo jednu kartu koja kaže The Secret Flow of Saying Yes. The Sacred Flow of Saying Yes, znači sveti protok reči da. Ajde da tako kažemo. Karta nam je cela narandžaste boje, što je opet element vatre, element štapova, seksualno-kreativna energija, odnosno naš sakralni centar koji je isto narandžaste boje. Da biste vi uspjeli u svom naumu, onome što želite da stvarate i da kreirate, vi morate da govorite uporno da univerzumu. Ali da onome što vas radi, ono što vama poboljšava taj protok energije. Ovaj strah tebe sputava da ti vrlo često se odlučiš da kažeš ne nečemu što je tvoja želja. Zašto? Zato što je možda socijalno prihvatljivije, zato što možda ljudi možda se priklanjaš nekoj grupi. Ne želiš da štrčiš. Ako ti kažeš da, a ostali kažu ne, ti ne želiš da te gledaju kao neko čudo, nego ajde, kao reći ću i ja ne, čisto da se priklonim grupi i da i ja budem ista ovca kao i oni. Ovaj strah zapravo tebe koči u istraživanju načina na koji ti možeš da ispuniš nešto. Ako smo protočni, ako stalno govorimo da, ja želim ovo, da, ja želim da mi pomogneš, da, ja želim da pomognem tebi, da, želim da mi dođe novac, da, želim da imam ovakvo iskustvo, onakvo, da, želim da odmaram, da, želim da se relaksiram, čemu god da govorite da. Ako stalno govorite da, onda dolaze ti onda još više, kao što sam rekao, raste taj potencijal energetski i onda se stvara taj zaista momentum. Ne znam kako to drugačije da opišem, nego kao taj neki energetski momentum, kao neki vrtlog koji ovako samo se usmeri napred i otvara vam polja, otvara vam portale, otvara vam vrata ka svemu onome što vi zaista želite da iskusite u ovome sada životu.
Ovdje imamo jednog koji šara na ovoj slici koji jeste taj simbol sreće. Vi zapravo i imate puno sreće u svom životu, međutim, zbog tog straha koji ste vi negde usadili, negde je ostavio energetski otisak u vašoj psihi, zbog tog straha vi delujete sebi kao da ne možete da uspete. Ali to će vrlo brzo da se sredi, samo je bitno da shvatite da treba govoriti da. Ovo ne znači, moram da naglasim, da ovo ne znači po svaku cenu da govoriš da. Znači, govoriti da stvarima koje me rade, koje me čine srećnim, koje mi pomažu da taj momentum usmerim, da taj momentum stvorim, da to polje otvorim i proširim. Znači, takvim stvarima govoriti da. Stvarima koje teku kroz tebe. Da vidimo čemu te ovaj strah uči. Čemu te ovaj strah uči? Imamo jednu kartu koja kaže The Rose of Venus. Znači, ruža Venere. Venera, jel te, kao ženski princip, kao ta ženska negujuća energija koja postoji u svakome od nas. Ovaj strah te uči upravo tom protoku. Rekli smo da imaš beskonačni potencijal za kreaciju, kao ovaj kralj štapova, jel te? Ali da zapravo, ako na tom putu kreacije ti ne neguješ sebe, ako na tom putu kreacije ne vodiš računa o sebi, može se desiti da se vrlo lako ugasiš, da se prebrzo istrošiš, da prebrzo se ugasi taj plamen u tebi. I zato te ovaj strah negde i uči toj brizi o sebi. Ovdje imamo jednu ružu, u centru imamo dvoje gore koji se onako grle i ljube u jednom zanosu emotivnom i negde i upućujete na to da tražiš utočište u ljudima koji tebi prijaju, koji su tebi bliski. Znači, ako kreneš svom tom silinom da nešto radiš, može se desiti da upadneš u taj kako bih rekao, vrtlog opet te destruktivne energije, da. Znači, kao ono da, što bih ja rekao, da bičeš sebe, moraš sad, moraš da završiš, ne moraš. Znači, sasvim mi je dozvoljeno da ja ne nečemu radim, ali da dam sebi prostora i vremena da se odmorim, pa onda da nastavim. A tebi su odmor ljudi sa kojima uživaš, u čijem društvu uživaš, ljudi koje voliš, koji su tebi prijatni, koji ti stvaraju harmoniju oko tebe. Znači, nikako ne voliš ljude koji su haotični, nego harmonične ljude. I to i tebi daje onda energije, elana, puniti baterije, da možeš dalje da osvajaš, da možeš dalje da kreiraš ove beskonačne nizove energetskih lanaca u svom životu. Divna karta. I sada imamo posljednje pitanje, kako možeš da se suočiš sa ovim strahom? Hajde da vidimo šta tu imamo. Imamo disciplinu. Interesantno, disciplina i vreme. I ovdje imamo jedno drvo sa bezbroj nekih satova. Čini mi se da kada nešto radite, da ste veoma strogi prema sebi, zadajući sebi neke rokove koji ponekad deluju nemogući i jako kratki. Znači, u redu je da sebi daš da daš određeni rok, ali onda da, ok, produžiš za 10 dana, za mjesec dana, zavisi koliki je projekat, zavisi kolika je kreacija. Okrenuti se malo više ka toj fleksibilnosti. Disciplina je sjajna, znači disciplinu treba imati, ali disciplina može ponekad biti i pogubna ako idemo protiv svoje energije, protiv svog energetskog sklopa. Onda ona može da nas iscrpljuje, može da nas troši i kako takvi onda da kreiramo i sa tom energijom. Zar nije stvar u tome da kreiramo kao ovaj šaran, koji šaran, i da protičemo, znači da protičemo, da plivamo kroz jezero, da plivamo kroz vodu i da uživamo u tome, a ne da mučimo sebe i da nam to bude
teškoća i da nam bude samo jedna još više od obaveza na našoj to-do listi. Suočavanje sa ovim strahom još je, karta kaže, get more information, znači saznaj još informacije. Zašto je ova karta izašla? Pa zato što ja bih ovdje možda preporučio i odlazak kod nekog terapeuta, znači rad sa nekim, bilo kakvom vrstom terapeuta koja sa vama rezonuje, da li je to čitanje karata, da li je to neki standardni psihoterapeut ili life coach ili kogod, neko ko će vas saslušati i ko će vam dati uvidu više informacija po pitanju vašeg stanja, po pitanju tih strahova da vas neko ponovo ne izda, da vam neko ne izmakne tlo pod nogama, da vam neko ne učini ponovo tu neku nepravdu koju ste ranije doživjeli. Ovdje sam još samo htio da kažem da, kao što vidite, za ovo drvo ono lebdi u vazduhu i nema koren. Znači, da zapravo to, ovdje se, bih se negdje okrenuo i tu, na tu percepciju vašeg vremena, kako vi gledate vreme. Evo i sad mi dolazi taj još jedan strah koji je moguć, to je taj strah od proticanja vremena. Znači, kao da curi vreme, vi ste sebi zadali cilj, ok, ja imam toliko i toliko vremena da to uradim i onda ste stavili onaj peščani sat i vreme curi, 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 vi ništa niste posebno uradili i onda vam stvara pritisak kada gledate kako taj pesak curi. Znači, okej je da postavite cilj, ali i koren. Znači, konektujem se i gore sa višom svešću, da mi stižu informacije, da mogu da radim, da budem protočan, ali se konektujem i dole sa korenom, kako bi ta energija mogla da protekne kroz mene i kako bih mogao još više da se da još više da se otvorim za kreiranje toga u fizičkom formatu, u fizičkom obliku, u fizičkoj dimenziji. Eto, dragi moji, to je bila grupa broj 2. Nadam se da ste dobili neke divne informacije i uvide iz ove grupe. Meni je ova grupa isto bila interesantna, baš za razliku od prethodna grupa mi je nekako imala lagodniju energiju, ova mi je malo teskobna, osjećam neku teskobu, ali to je taj strah da vas neko ne izda, to je taj strah da vam neko da nećete naići na ljude koji će vam pomoći, nego će vas prosto po defaultu izdati. Eto, završavamo grupu broj 2 i sada imamo grupu broj 3. Za grupu broj 3 smo rekli da je to ova predivna sovica. Evo vama, ona vama maše. Da vidimo šta imamo za grupu broj 3. Spremite se polako, vi koji ste izabrali grupu broj 3, da vidimo koja karta predstavlja vaš najveći strah. Ovdje imamo jednu osmicu kupova. I ovdje imamo jednu ženu koja okreće leđa i odlazi. Znači, vaš strah, najdublji, najveći strah je da vas neko ostavi. Da budete ostavljeni i da budete sami. Znači, to je vaš strah. Ovdje ste vi imali u prošlosti neku osobu koju ste jako voljeli i koja je samo okrenula leđa. Koja vam nije dala neke određene razloge, nije vam objasnila zašto je napravila takav čin, već je samo otišla iz vašeg života i vas je to ostavilo ovako izranjavanog ili izranjavanu i nesposobnu, kao nesposobnu da iznesete taj strah, nesposobnu da volite sebe kada nema nikog pored vas. I to se naravno uči, ali to je vaš strah. Znači, ovo je čak i vezivanje za nekoga, pa onda odlazak od nekoga. Znači, vas je neko ostavio i vi sada radite isto. Znači, kad osjetite da ste se vezali za nekog, vi onda prosto pobegnete glavom bez obzira, odete prvo vi,
povredite nekog da ne biste bili povređeni. To je to. To je vaš strah. Hajde da vidimo zašto je ovo vaš najveći strah. Rekli smo već da je to zato što vas je neko ostavio, ali da vidimo šta karte još kažu. I čemu mogu da nas... kako mogu da nam ovo još razjasne? Da vidimo. Imamo najpre devetku, imamo dve karte, devetku pentakla i sedmicu štapova. Šta nam sada to znači? Znači da u većini slučajeva kada su u pitanju emocije i kada je u pitanju odnos, vi ste bili raširenih ruku, raširenih krila, vi ste davali ono šakom i kapom, niste se plašili, niste se plašili kako će to neko iskoristiti, da li će iskoristiti, nije vam to čak ni padalo na um. Ovdje imamo jedno oličenje jedne osobe koja je onako oličenje jednog obilja koja je puna svega i svačega i onda to deli i širi sa svetom. Čak imamo te pentakle materijalno, znači postoji mogućnost da ste vi zapravo u svojim odnosima vrlo često osoba koja je materijalni provider, osoba koja obezbeđuje materijalno, osoba koja plaća ručkove, koja plaća račune, koja plaća sve što je potrebno da se plaća. I na tu vrstu obilja mislim, između ostalog. Ali onda imamo pored nje jednu kartu koja je sedmica štapova. I šta je ovdje interesantno? Ovdje imamo tu jednu figuru, žensku siluetu, koja je u toj beloj haljini i koja gore ima tu glavu ptice. Ako vidite, to je jedna ptica crna, kao katran, kao ugalj. Ovdje imamo maske u uglu. Šta ovo znači? Znači da ste, da vi prečesto stavljate maske i onda se plašite da će neko drugi isto to da uradi. Mi se najčešće nekada plašimo, ljudi su naše ogledalo, mi se plašimo da će neko uraditi nama baš ono što mi radimo. Znači, ako smo mi osoba koja optužuje partnera ili partnerku da će nas prevariti, uglavnom je slučaj to da bismo mi to prvi uradili, da nam se pruži prilika. I ovo je gorka pilula mnogima za progutati, ali to je ova crna ptica, ovaj katran, ove tmurne misli. Vidite taj kontrast između njenog tela i njene ostale teksture, a gore kako dole je sve belo i protočno i divno i delo je tako bajno i sjajno, a gore imamo ovu jednu tu crnu pticu, zloslutnicu koja je onako prepuna nekih misli, prepuna nekih nerealnih stvari, nerealnih očekivanja. Ovo je ovaj strah, vi imate u suštini ovaj strah baš zato što vi ste ostavljeni i onda sad vi glumite osobu koja ostavlja. Vaš strah nema toliko pokrića, više je on izmišljen u vašoj glavi. Jer vi da kad biste pustili da to proteče dole kroz telo i da ode dalje u zemlju, vi biste savršeno funkcionisali. Ali vi zadržavate sve to u svojoj glavi, znači to može biti i ta rana koju zadržavate u svojoj glavi i ne date joj da dole ode skroz. Znači, ovdje može da znači da gledate na stvari crno i belo, znači da nema ničeg između, da nema drugih nijansi između, da nema sive, da nema plave, da nema tako druge boje. Vi ovdje zapravo ste naučili baš zato što svi... naučili ste baš zato što vas je neko napustio da gledate svaku osobu kao potencijalnu osobu koja vam može nauditi. Čak i ljude koji nisu opasnost. I onda malo kad neko želi da vam priđe, vi ste odmah oprezni i odmah snishodljivo gledate na tu osobu kao da vas je već povredila. I to je sve zbog te rane koje smo rekli da još uvijek postoji u vama. I ovo je bilo drugo pitanje. Sada imamo kako te ovaj strah sputava. Hajde da vidimo kako te ovaj strah sputava. Imamo jednu kartu koja kaže follow through.
Šta znači follow through? To znači kada nešto započnete da je potrebno da ispratite do kraja i da do kraja završite to. I ovde vam je ova karta izašla kako te strah sputava. Pa sputava te zato što rekao bih da ne završavaš emocionalne cikluse do kraja. U smislu da započneš neki emocionalni ciklus i dođe do određene granice i onda pobegneš. Onda nestaneš glavom bez obzira zato što je intenzitet prejak. I činjenica je da koliko god puta to da uradiš, dolazit će druge osobe, druge situacije, drugi ljudi, ali sa istim tim, sa istom tom šemom. Znači, pokretaće u tebi iste programe, iste situacije, iste osjećanja, sve dok ne odlučiš da ostaneš u njima i da ih izneseš do kraja. Zato je izašla ova karta. I ako vidiš ovde ovaj krug, znači non stop se nešto vrti u krug, vrti u krug, vrti u krug i nikako da se izađe iz tog začaranog kruga. Karta je plavo-zelene boje, plava nam je grlena čakra, zelena nam je srčana čakra. Znači da to potiče iz srca, iskomunicirati kroz grlo, one su jako i povezane srčano i grleno. Znači iz srca iskomunicirati ono što je meni bitno, ono što mene boli. Znači vama je mnogo i jako teško da kažete šta zapravo vas boli u celoj ovoj situaciji, vi onda samo odete bez, glavom bez obzira. I nije li onda velika ironija da ste postali baš ona osoba koja je vama to isto uradila? Kada gledate ceo život kao sliku, sve je uvek kristalno jasno. Samo što mi nalazimo bezbroj, bezbroj izgovora da sebe opravdamo, a da nekog drugog ne ponizimo, nego da nekog drugog okrivimo, jer smatramo da je nama uradio nešto loše. Zanimljivo. Da vidimo čemu te ovaj strah uči. Čemu te ovaj strah uči? Ja volim ponekad ovako da mazim ove moje karte. Nekako mi tada daju više odgovora. Povežem se sa njima. Čemu te ovaj strah uči? Pa ovaj strah te uči da postoji nekad više svrha osim toga da zadovoljiš svoje trenutni ego i svoje trenutno stanje. Osim da zadovoljiš svoje trenutne potrebe. Znači, postoji možda u tebi trenutna potreba da nekog spustiš, da nekome vratiš. Međutim, uradiš to i šta onda? I dalje si prazna ljuštura koja ne zna šta će sa sobom. Ovde ovaj strah te poziva, to je ono što smo rekli, da ne bežiš od njega. Znači, on te poziva da budeš sa njim i da ga pitaš određena pitanja. Da ga pitaš zašto si ovde ili zašto sam ja ovde. I da jednostavno ne žudiš da istog trenutka dobiješ odgovore. Nekad odgovori ne dođu odmah. Nekad je bitno da samo postavimo pitanja i da se otvorimo za to. A odgovori će doći već kada mi budemo spremni ili kada im je vreme. To su već sile koje mi ne možemo kao ljudi svojim ovim fizičkim umom da pojasnimo. Ipak i fizički um ima nekih limita. Ne može on sve da spozna. Ali to ne znači da trebamo da se zatvorimo za to. Ova karta kaže moved by the goddess, znači pokrenuti boginjom, tako reći. To i jeste boginja i jeste to, ta, kao što sam malo pre spomenuo, ta Venera i ta negujuća energija, ženska, ženski princip. Znači, kada se pojavi taj strah da pobegneš, da ostaviš nekog, da odeš, da ostaviš nešto nedovršeno, nedorečeno, onda je bitno da budeš tu i da osluškuješ i da neguješ sebe. Znači, ne, ok, ja sada želim da pobegnem i ja hoću da kupim nešto, hoću sebe da zadovoljim trenutno. Ne to, nego, ok, ja sada osjećam teskobu, ja se sada osjećam teško, ja se osjećam kao da ništa nema smisla, ja se osjećam kao da je sve uzalud, ja se osjećam prazno, ja se osjećam nepotrebno. Onda budeš, postojiš sa tim osjećajima i ok, onda postaviš pitanje kako ja sada mogu da negujem sebe. Znači, kako ja sad mogu da podržim sebe. Ali ne instant rešenjima, nego da
nego rešenjima gde si nežan ili nežna prema sebi. Znači, gde neguješ sebe, ne gde bežiš od sebe, nego gde neguješ sebe. I na taj način ovaj strah te upućuje da još dublje istražeš sebe, da istražeš svoje dubine i negde će tu verovatno kroz celu tu transformaciju izaći neki poziv tvoje duše koji već dugo, dugo čeka da ga ti vidiš i da ga osetiš i da ga čuješ. I sada imamo još poslednje pitanje, kako možeš da se suočiš sa ovim strahom? Sa ovim strahom kako možeš da se suočiš? Pa imamo dve karte, evo jedna karta vetar i promena. Znači piše vetar i piše promena. Šta to znači? Pogledajte, znači ovaj haos, ovo ludilo, ove eksterne, spoljne okolnosti. Znači to je život. Život je konstantna promena. Život je ova jedna nedokučiva energija koju nikad ne znamo kakve će oblike da dobije i u kom će smjeru otići. Znači te okolnosti se nikada neće smiriti. Te okolnosti će uvek biti nekad i traumatične, nekad i jako teške za podneti. Međutim, to se dešava samo izvesno vrijeme. To ima svoj rok trajanja, to ima svoj vremenski interval i bitno je da imate tu viziju, taj osjećaj da se sve menja, da se sve konstantno menja, da menja se, da nestaje, da prolazi, da zapravo i vi kroz život protičete kao ta energija koja se konstantno menja. Znači ovde nas ova karta podsjeća da se sa ovim strahom suočavamo tako što imamo svest o promeni. Znači promena je konstantna i promena se non stop dešava, bili mi svesni nje ili ne. I samim tim, ako gledamo, ako smo svesni te promene, svesni da će promena svakako kad tad doći, mi smo onda svesni i da stanje u kojem smo trenutno ne može da traje večno i da mora i ono da se završi i da prođe. Tako i život. Zato je bitno biti uvek fleksibilan kada je u pitanju život. Znači biti fleksibilan i otvoren ka tome da se svakog trenutka nešto može menjati. Da osoba sa kojom smo nije naša da je posjedujemo, da porodica sa kojom smo nije naša da je svojatamo, da su svi tu, da mi zajedno možemo da uživamo i ova karta u obilju, da svi zajedno možemo da uživamo i da iskusimo to obilje, da spuštamo informacije, da širimo krila i da rastemo, ali da nas to nužno ne čini, da nas nužno ne uči da svojatamo jedni druge, nego da nas uči da prosto kroz tu zajedničku kreaciju možemo da se suočimo sa bilo kojom promenom koja nam dolazi u polje, koja nam dolazi u život i da nema u ovom životu onoga sa čim mi ne možemo da se izborimo. Da li to znači da smo mi besmrtni? Ne znači. Da li znači da smo beskonačni? I tekako znači. Znači da smo beskonačni, znači da smo beskonačni u tom protoku energetskom i u protoku vremena, ali da u ovoj fizičkoj formi smo ovde samo određeno vreme i kao takvi smo konstantna promena i konstantno imamo mogućnost da se menjamo. Znači možemo da postajemo od osobe koja je navikla da nekoga ostavlja da ne bi bila slomljena do osobe koja će zaista da iskomunicira i da popriča o tome i da vidi šta je u korenu toga i da li se to može rešiti. Ako ne može da se reši, onda je ta osoba dovoljno fleksibilna da ode i da se otvori ka potpuno novom obilju u svom životu. Eto, dragi moji, ovo je bila i grupa broj 3. Wow, meni je ovo bilo veoma divno, moram malo da uzmem daha. Veoma intimno čitanje, razgovor sa strahovima nikada nije lak i ja se ovde zahvaljujem i čestitam na hrabrosti ljudima koji odgledaju ovo čitanje i koji se zaista suoče i udube u ovaj razgovor sa svojim strahom. Ukoliko
ne dobijete neke od odgovora ovde, možete iskoristiti ova pitanja koje sam ja ovde uzeo, možete vi sami odgovarati na njih, možete meditirati na njih, možete pisati u svom dnevniku šta god vama prija, šta god vas radi, bitno je da vama koristi, bitno je da vam služi, bitno je da možete to pretvoriti u alat koji će vam doneti rast. Hvala još jednom na tome što ste tu, što ste se subscribe-ovali na moj kanal, što pratite moje čitanja. Ukoliko vam moje čitanja služe, podelite se nekim, možete pozvati ljude da se pretplate na moj kanal, možete lajkovati, možete komentarisati i tako podržati moj rad. Uživajte u ostatku dana, a mi se čujemo ponovo kada dođe vreme za to. Ćao, ćao!